Ima tih nekih ljudi kod kojih kada dođete u goste, koji su, dakle, novinari, osjećate se, malo je reći, predivno. E pa, naša gošća Aleksandra Simić je jedna baš takva osoba. Ja se nadam da ćeš se, Vojo, sa mnom složiti. Kada dođeš kod Aleksandre, jednostavno, puno ti srce nekako, je li tako? Ona te ispoštuje, bude fina, ljubazna, nahvali te. Ja mislim da mi stvarno moramo nekako da je uzvratimo danas za sve ono što je ona nas hvalila u životu. Šta? Što si bez teksta? Slažeš se sa mnom. Čutanje je znak. Odobravanje. E, a pritom je istini to, ovaj, iskreno ugostim. To moram da kažem. Yes, yes, yes. Hvala na pozivu i hvala na ovim divnim rečima. Dobro ti nama došla. Evo, imao sam prilike s tobom da se družim na tvoj jedan direktan poziv. Da budem, da kažem, gost domaćin proslave tri godine tvoje emisije. Tako je, hvala. I lepo druženje je bilo, moram priznati, u nekim prepodnevnim satima, što nije baš običaj. Obično se takve neke, da kažemo, druženje prave ili kasnim popodnevnim ili večernjim satima. Ovo je bilo nešto u podne. Jeste, u podne. Kako si odlučila da to bude baš u podne? Baš neobično. Pa malo i zbog medija. Aha, da što više njih dođe. Prva smena radi. Koji je mogao od kolega da ispoštuje i koji je mogao, s druge strane, zbog uređivačke politike, ali bilo ih je. I nekako smo u ta dva sata se družili, iskrena da budem, ali sad zaista, to sam ti rekla i kada sam te zvala, odmah sam imala Voju u glavi koji će da vodi ovaj program. I hvala Bogu, pa je pristao, bilo je nešto malo, hoćemo, nećemo. Hvala Bogu, zdravlje se popravilo. Tako da, ja sam bila pod adrenalinom i nije mi bilo sve jedno. Lepo sam se osjećala nekako najviše bi mogli da kažu gosti. Ja sam zadovoljna. Da, lep događaj, lep prostor, druženje, što se kaže, i priča sa ljudima koji su, moram priznati, raznorodni kod tebe gosti. Ja većinu tvojih gostiju, da kažem, i upoznao sam ih kroz medije i kroz posao i lično ih znam. O svakom od njih normalno imam neki stav, mišljenje i tako dalje, ali ti si uspela da nekako, čini mi se, u tom tvom formatu emisije zaista okupiš raznorodan sloj ljudi. To nisu isključivo medijski ljudi tipa pevači, glumci ili neka opšta mesta. Ima tu raznih profila zanimanja. Da. Pa nemoj tako, Vojo, opšta mesta, pevači, glumci. Pa nemoj tako. Pevači, glumci, pa to je ono, kako ti kažem. Šalim se. Mora da imaju neki kredibilitet da bi došli. Ima tu i nekih advokata. Jeste, pa ima tu Renato Grbić je bio gost isto. Čovek koji je... Pa mi smo jednom zajedno kod tebe gostovali, Renato i ja. Jeste, da. To je bilo drugi format, ali svakako, eto, Renato nije čovek koji je pevač, glumac. Ali ja mislim da lepo peva. Lepo. Da, ali znaš šta, zapravo poenta i jeste emisije da pošaljemo neku poruku kako da gledamo bolje na sveta. Renato najbolje to zna. Renato 27 ili 32, više ne znam nija koliko ljudi je spaso iz Dunava. Ne, to ne znam. Znam samo da to dugo traje i znam da je uvek budan i da prosto se njegov život pretvorio u takav način i razmišljanja i delovanja. A reći mi, molim te, pošto moramo malo da se dotaknemo i tog 8. marta sa gostima, pošto se približava. Šta je tvoja prva asocijacija na 8. marta? Evo sad najiskrenije je nešto osnovna škola. Pa to, pa sam se setila onih karanfila. Ali svi. Pa dobro, bar nam je onda škola nešto dobro donela. To kao karanfil i to kao odnošenje učiteljici poklona. Međutim, ja nisam mnogo volila moju učiteljicu. Sad ako gleda ono, bar će javno da čuje. Zašto je nisi volila? Pa ovo je baš interesantno. Dobila pedalost. E, pa odavno je, ja mislim, u penziji. Pa zato što je pravila razlike među decom i zato što sam ja išla u osnovnu oglednu školu Vladislav Ribnikar, gde su išla deca poznatih ljudi, a ja sam malo pripadala ovom plepsu. Mi nismo bili medijski poznati, ali to nema veze sa tim. Nema veze, ja sam išla u školu. Verujem da bi ljudi ili neki prosvetni radnici pravili razliku i bez obzira na to bio roditelj poznat ili ne. Ali bilo je tako neke stvari i nije bilo baš puno dobre pedagogije. Eto, zato sad shvatite zašto ona radi emisiju Iskreno sa Aleksandrom Simić. Ona na najboljem svom primjeru kaže, iskreno ne volim učiteljicu, za razliku od ovih svih koja, ja osjećam se učiteljice bilo dobro. Ne, ja ne volim. Pa ne volim. Neću da idem dalje. Nadam se da su kasnije ove u nekim višim razredima popravile stvar. Jesu razredna me spasila, inače bi bila potpuno uništena. Ajde nešto lepo razredno i molim te da se izvučemo. Ne, stvarno, pa ne. Inače bi zamrzilo školstvo kao takvo. Ma, što bi zamrzilo školstvo, nego što bi ostali ožiljci, nikako ne bi mogla da ih otklon
godinama razredna je posle spasila. A razreda je bila iz čega? Nikada te nisam pitao, znamo se već nekoliko godina, što se kaže, i privatno i poslovno, kada si pravila naziv, jer ti to bilo smisao, ta reč, iskreno, ili je bilo kao kako spojiti sobstveno ime i prezime sa nečim iz života, pa da to bude iskreno. Mislim, sad te pitam javno evo, prvi put. Javno, ja ću tebi iskreno da kažem. Prvo je nastao koncept, a onda naziv. Znači, prvo sam imala ideju da to budu priče ostvarenih ljudi, kako žive svoje živote, uspone, padove i dakle, druge putešestvije svoje, ali nismo znali koji ćemo naziv. Pa, ja sam u tom trenutku mislila da je suviše pretenciozno da to kao Aleksandra Simić. Međutim, kolege sa televizije su bili kao daj, sto, kao treba. Treba da se gradi brend i tako. Da se personalizuje emisija. I onda sam ja se savjetovala još sa nekim ljudima iz sveta medija i rekao, važi, ok, Aleksandra Simić, e sad šta ćemo za prvi deo? Ovaj nećemo da uzmemo veče sa Aleksandra. Samo da Aleksandra Simić. Da nećemo. Pa dobro, imaš i takvu emisiju, mi Radanja Polak. Ali s druge strane, i onda je neko od kolega rekao otvoreno kao i onda mi je prvo palo na pamet reči iskreno. U stvari, otvoreno mi je nekako politički zvučalo. A i svako ko me poznaje zna da nemam baš mnogo dlake na jeziku. I da to ne znači da je to negativno. Znači, ne svađam se ja kad ne treba. Ali volim iskrenost i onda se nekako poklopim. Ali jednom sam pročitala u nekom tvom intervju, rekla si, postavili su ti pitanje koliko je važno i koliko je lepo u stvari u životu biti iskren. Ti si rekla da je u stvari iskrenost mač sa dve oštrice, da ona ima i svoje dobre, ali ima i svoje loše strane. I da možda nije baš toliko uvek mudro biti u svakoj situaciji iskren. Da li se i dalje slažeš sa tim? Da li je to tačno napisano? Pa nije, ne možeš baš sve da kažeš šta misliš. Nekad tom istinom ljude možeš i da povrediš. Kao ti, na primjer, sad učiteljicu. Mislim, mi se izvinjam. Pa dobro, i ona mene povredila nekad davno. E, sad se da je. Znaš kako, deca su žrtve. Znaš, tako da. Nema veze, molno je. Žena koji ne gleda sa štucom, ne znam ni ono zbog čega. Alaj, nema veze. Da, još da kažem ime prezime, čuti neću. Sve u svemu, ne možeš da uvek budeš, naravno, do potpuno ne srži iskreno. U nekim stvarima možeš i treba. I to smo pričali u drugim tvojim formatima koje radiš i privatno sa Vojom. Dakle, treba da podelimo tu emociju, treba da pohvalimo jedni drugi, treba da podržimo. Hvala što ste me pozvali danas. Dakle, to je vrsta podrške. Ali ove druge stvari malo moramo nekad da uvijemo. U oblandi. Nemoš kažeš nekome ti si kreten baš u lice. Jer bilo, evo, nije nam ostalo još mnogo vremena, ali jer bilo nekih razgovora gde si očekivala mnogo, dobila malo, i obrnuto, da si ispoštovala ličnost, ali da ti se otvorila više nego što si očekivala. Sad ću ja kao ovi političari sjajno pitanje. Imala sam u nekim trenucima izuzetnu tremu pred određenim gostima, ili kako već odgovornost da je nazovem, i onda su me iznenadili zapravo svojom ležernošću i otvorenošću. Jednostavnošću. Da, da. I to je po pravilu bila nekako situacija. Zaista ne mogu da kažem da me je iko razočarao. Možda si možda više očekivala od nekih. Pa i onda sam ja nekako to na sebe prebacila, da sam ja zapravo trebala da postavim jača pitanja, da lakše otključam. Otvoriš osobu. Da, jer ja mislim da je odgovornost uvek na voditelju. Sad, da li u nekim trenucima mi je možda malo bilo i neprijatno da postavim određene pitanja, iako su to sve fina pitanja, pa onda kažem sebi, baš ovo i nije ispolo. Dobro, da kažemo, za one koji eventualno nisu nikad ništa vidjeli, ne gaziš po intimi, ne iznosiš nikada prlja veš, ne baviš se rekla kazala i to su stvari zbog koga ljudi veruju i taj skup ljudi koji tamo bio je to potvrdio. Znači, ne zalazeći pod tuđim fijokama i osnovnim stvarima, otvarajući neke albume, ali ne otvarajući fijoki da stoji veš. Tako je, tako je. I sagovornici govore onoliko koliko oni mogu, žele i koliko se osjećaju komfortno. I opet to bude dovoljna doza iskrenosti da zaintrigira gledalci i da im pomogu. I sam za kraj, prošlo je 3 godine. Koliko još? Ne znaš. Pa ja ću što duže mogu da držim taj... Da budeš ispunjena ili? Pa pre svega to. Ako budem počela da odrađujem emisiju i ako me ne bude ovde radilo... Znači, svi će morati da dođu kod njena ispovesti. Pa na neki način... Na kraju će se zvati emisija Ispovesti s Aleksandrom Simić. Čuti je. Zbog toga ovako odora danas.
Ovo je bio srdačan osmeh. Hvala ti, Aleksandra. Hvala vama na svemu.